Unapređenje energetske efikasnosti obrazovnih i zdravstvenih ustanova u pokrajini planira se uzimanjem kredita kod Evropske banke za obnovu i razvoj od 12 miliona evra. Za realizaciju projekta bilo bi dobijeno još oko 1,5 miliona evra. Ova ćemo sredstva nameniti za rekonstrukciju objekata, za obezbeđivanje zelene, čiste energije i smanjivanje troškova koje imaju i lokalne administracije, ali i pokrajinska administracija u delu koje se odnose na grejanje. Ovo je investicija koja samu sebe isplaćuje. Ona omogućava samoodrživost objekata, a njihov bolji kvalitet znači manje zagađenja. Pokrajinska vlada i Evropska banka za obnovu i razvoj planiraju saradnju i na drugim projektima. Jedan od njih je i vodosnabdevanje u manjim opštinama u Vojvodini.